pozdravljaju vožnje kroz Foču grad. Vidim ulicu Kralja Petra. Neki 3-4 na sat. Uobičajno blokiran saobraćaj s druge strane, tri auta su parkirana. Igre ljudi bingo voze, sve te zara, već veselo. Znači, malo vožnje kroz grad. Od Pehlića. Brale su jabuke, ono su pokupili jabuke. Pozivalo se voće za narednu sezonu. Još ima stvari jabuka domaćih, nema ništa bolje od domaće jabuke. Puno bolja stvar nego ova. Vidimo iz jednostnjenu ulicu, to vidimo možete vidjeti, možete čuti. Спалдрузване поле.